Lepo pozdravljam sa njima. Jel? Čekao sam. Jesu ti pisale? Posle si dobri razglednicu. Ne, išao sam... Išao sam u... A reci mi, jesi zacrvenan kad su ti dirnu napišu? Ma kak? Nisi? Došao sam niti, nisam znao, znaš. A Bože moj. Dođem, sve vadi i žeka. Jedna ima, imala je oba dve rukavice. Veruj da je sve zvati. Kaj, gumene rukavice su? Da, da. Pa čekaj da ti nisu gurale prst u guzicu. Ne, ne. A zato je onda ti si gurale prst u guzicu? Ne, ne, rukavice. Rukavice, pa kak imaju gumene rukavice? Jo, Bože, Ševa, kaj si ti doživio? Pa da to nije bilo tvoje prvo seksualno iskustvo. Jeven ti, naš sud, i ovak nije Bog zna kaj, ali kaj mi sve dođemo, ovo pravo suđe naše je stvarno u kurcu. Dobro, daj pustite reklame i da ovu, pustite košarku.